evidentno je da je Priština postala i politički partner nekih snaga i u Srbiji, koje bi volio da Aleksandra Vučića nema na mesto na kojem se danas nalazi. Jer je to sigurno glavni problem za Prištinu ovdje. I nema tu nikakve dileme. Ovako bi oni sve ostalo rešili, samo kad je bio predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Kad ne je bilo odlučno rukovodstvo u Srbiji, kad ne je bilo vas koji se tamo kviteški i lavovski borite za interese našeg naroda svakodnevno, 24 sata dnevno, trpite najteže moguće pritiske, proživljavate najveće moguće rizike vi i vaše porodice, preživljavate zajedno sa našim narodom jedan period možda najteži njegovi njegov posljednjih 100 ili 200 godina na prostoru Kosova i Metohije, prolazite kroz jedan period kada je cilj da se definitivno okonča srpsko pitanje, kako bi oni to verovatno nazvali na Kosovu i Metohiji, gde je cilj da se zapre trag našem narodu na tom prostoru Republike Srbije. Po ovom izveštaju koji sam pažljivo slušao, mogu da kažem da mi nemamo nešto previše manevarskih prostora kada je ova situacija bezbednosti, pogotovo u pitanju na Kosovu i Metohiji, osim da istrajemo. Dokle ćemo moći da istrajemo u ovakvoj situaciji, da održavamo mir, kao što je predsednik Republike rekao, mi gotovo po svaku cenu moramo da očuvamo mir, jer njima je sve jedno. Sad ćemo da im i nije sve jedno, njima odgovaraju sukobu. Njima svaki sukob odgovara, jer oni imaju te neke koji će šta god da urade i kad god bilo šta da urade i kad su hapsili Marka Đurića i kad hapsi prebijaju naš narod, i kad pucaju naše ljude, uvek neko s te druge strane kaže pozivamo na to na policijama, pozivamo obe strane na sud države. Ja ne znam koji su te brate obe strane, to znači su obe strane ušli u neki sukup svesno da reše međusobne probleme koje imaju. Srpski narod nijedan sukup nije izazvao Kosovo i Metohiju, nije bi u njemu aktivno delovao, osim braneći sebe da ne dođe do veće eskalacije sukoba na Kosovu i Metohiji. I sad je samo pitanje šta će se desiti ako padne neka glava ili padne nekoliko glava naših građana na Kosovu i Metohiji, pa mi ne mogu da čutimo doživu. To što je predsjednik rekao sam kuće, da ubijaju, da poteraju, da napale kuće, da napale kuće, i dok je to tako. A opet, sa druge strane, svaka vrsta sukoba, ne daj Bože, evo da kažem otvoreno, bilo kakvog rata, nama u prilog ne ide. Jer s druge strane, pored prisutstva takozvane te međunarodne zajednice na Kosovu i Metohiji, to bi trebalo da podrazumeva da se svih građana koji žive na tom prostoru. A protekle 22 godine vidimo da se svih građana osim Srba u Titi, pa makar prečutno, neka se povuku sa strane i puste da Rosu upada na sve Kosovo i Metohije da reaguju i u jednom trenutku da reaguju, a mogu da reaguju. Može ko da zaustavi to, može NATO da zaustavi to, mogu i drugi da zaustave koji se nalaze aktivno na tom prostoru, mogu i njihovi politički mentori to da zaustave bez ikakvih problema. Ja ne bih tu mnogo branio ni Evropsku uniju. Nisu oni slabašni, nisu oni bez instrumenta da zaustave sve to, nego to onako mi zažmurimo, ovo je preko oča, okrenemo glavu, dok prosto upada s drugim cevima i puca na srmezu, plazma, keksa, pante i ne znam ja čega. Ne može niko da mi objasni da sile, kakve su članice Europske unije, nisu u stanju da zaustave nekakvih 100 pripadnika Rosu u jedinice ili njih 1000 ili koliko ih već ima. Pa nije to nikakva sila albanska na Kosovu koja je tako jaka i tako strašna, tako uticajna da ne može da se zaustavi. Nego se prosto okreće glava zato što je cilj da se određeni interesi njihovih pijuna u vidu albanskih terorista na terenu sprovedu do kraja. E pa, pošto ćemo da budemo licemerni, pa nećemo da pokažemo i da kažemo aktivno i otvoreno, da kažemo pred svetskom javnosti da smo na strani
Albanaca na Kosovo i Metohiji, mi ćemo otrnemo glavu, da se pravimo fini, nemoski i da kažemo, evo, ovi Srbi vidi, odmaraju tamo, pa se biju i zašli na ulicu. Pa ću šta sam ti radi drugo, da izađu i da brane svoje kuće i svoje živote. Šta treba da radi? Da pusta se skroz, ugasi život na severu Kosovo i Metohije, to bi odmetali smo to da pustili, da bi se stavio bilo kak se Srbi ima na jugu. Ne mogu bi zamisliti kako bi ih rastrgli. Ovi iz Prištine, pa to bi bilo krvoproliće, ne potarivanje, krvoproliće. I to je nešto da ja više ni sam nisam pametan na koji način mi možemo na duže staze da izdržimo sve te pritiske i kako da se branimo, da ne dođe do ozbiljnijih oružanih sukoba na tom delu naše teritorije, koje ponavljam, nama nisu ni cilj, niti nam trebaju. Ne samo ovdje u centralnoj Srbiji, nego ne trebaju ni na Kosovu i Metohiji. Naši građani sami, bez podrške centralne Srbije, nemaju sigurno snagu da se odbrane od onih koje niko neće sprečiti tamo iz međunarodne zajednice ili brata. I u tom smislu je, ja verujem, pakao mali predsednik Republike, kada se nešto dešava na Kosovu i Metohiji, jedno će se slušati. Sad ću se slušati da uradite jedno, jedno je od ruku na jednu stranu, a s druge strane morate da razumno delujete tako da nijednim svojim potezom, nijednim izgovorenom rečijom, nijednim manevrom svojih oružanih snaga, ni na koji način da ne izazovete akciju sa druge strane koja će da iskoristi to i da kaže evo veliko srpska agresija, da niste na sopstvenu teritoriju. Svako nas bi najviše volio sa srpska zastava da bi ovaj skuda na Kosovo i Metohiji, da se naši policajci vrate tamo gde treba po rezoluciji 1244, da se naši vojnici vrate tamo gde treba da budu. A onda kad s druge strane pogledate se da je to jasno. I šta to znači onda za taj narod na severu, na jugu, kako bi se on te situacije našao. I zato mi moramo da, rekao bih, u toj situaciji kao nekada Miloš Obrenović. Imate silu, ogromnu silu nas na sebe, da ulazite u bilo kakve sukobe, ne znam se ne isplati, nego je to potpuni ta osoba. I morate da vodite politiku, što znači diplomatija, diplomatija, razgovori, razgovori. I onda kada su ti pregovori maltene bez ikakvih šansi da se nešto postigne iz jedne za drugu stranu, kada je pak pozicija iz jedne za druge i dalje idete u te pregovore, dalje pozivate na razgovore, da ste slobodno da kažem usijani glavi u dakle sa druge strane smirivali, dok se nešto ne dogodi u svetu, da možete da vodite zaista pravi dijalog koji će nešto da promeni za te ljude koji žive na severu, posvete na jugu i stvarno govorimo o severu. Sever tu je, da kažemo, de facto uticaj sam gdje postoji na severu, blizu je taj narod, on je na jugu je još ugroženiji, još gore situacija. Ja ne mogu da zamislim kako ljudima koji ne smiju da izađu popodne, predače iz svoje kuće, iz dvorište svoje, da li će neki psihopata da izašeta nekoga na njivi, da li će da opne neko dete kad ide u školu, da li će da kamenuje autobus, da li će da pucaju na neki autobus. Ja mislim da se nijedan slučaj, vi bolje znate koji živite na Kosovu, nijedan slučaj napada bilo kako nije nikada rešio. 29 godina nazad. Nijedan slučaj. Kako mi ženatno zajedno? Oni to arbitriraju tamo pa će da... Šta da, na čiju strani je arbitriraju? Za koga? Za čiju interes? U svi znamo. Ne da se pravimo blesati. A to opet ne znači da znamo istinu, da trebamo da budemo mi ti koji će da izazovu nešto što nam ne treba. I morao sam sjajan prosto sve ovo što sam saslušao, pažno sam slušao izvešte o radu u kancelarije i pažno sam slušao Zaković i naši predstavnici Kosova i Metohije. Vi ste ljudi tamo, da kažem, vitezovi 21. veka. To što vi trpite, i nije samo ni priviti građane, razgovarati, moramo to da radimo, i morate vi u lokalnim samoupravama, ne kakve odgovore na mailu, na pisane izvešte, ne znam ja šta. To je sve lepo, to je sve okej. Ali evo ja sam desetine ljudi sa Kosova i Metohije došli u Beograd da razgovaraju sa nama, onda mi ne mogu
tamo ste iz Beograda da budete. A vi koji ste njihovi predstavnici tamo. Radite ono što radi predsednik Vučić. Napravi sastanak sa tim građanima, odgovara na sva njihova pitanja. Koliko god da su ti ljudi nekad i ozlojeđeni zbog nečega, pa njih boli, to su problemi njihovih porodica na terenu, gde se oni nerviraju i onda kada ne može da im se pomogu. Taj narod moramo više da razumemo nego ljude ovde koji se žale u centralnoj Srbiji na probleme s lokalnim samoupravama. Jer problem bilo kog čoveka tamo, pa i da nije objektivan, znači opstanak našeg naroda ili njegov odlazak sa Kosova i Metohije. Ne treba nam nijedna porodica više da ode s Kosova i Metohije. Pa i kad ne može da se uradi nešto formalno, pomozite im makar i protiv formalnosti. I suprotno od onoga što nam se omogućava formalno sprovedati. Postoje sigurno način ti ljudima da se pomogu. Ne može niko da mi objasni da može ljudima samo se odgovara putem maila, pisani odgovori, ne znam ja što, baš te ljude briga za to. To su muke tih ljudi koji su zadesili u tom, ne mogu oni drugačije da ih rešavaju bez vas. Vi ste njihovi predstavnici, mora se odrediti u svakoj opštini, pa makar jedna osoba koja će svaki dan da primi te ljude s njima da razgovara. Čovjek koji ima problema, ne može da mu se reši razgovor, čašica razgovora mu mnogo više znači nego bilo kakav mail i obrazloženje koje ima tu ljudi, nisu, da kažem, sposobni neke pravničke terminologije da razumiju, ima ljudi koji su slabijeg obrazovanja, ozbiljnije, njima znači razgovor, da vide vas u oči, da vas gledaju, da vide podršku od vas. A ne da će neko pisano da im odgovore, sjavi na telefon, primite te ljude, razgovarajte sa njima. Nije nikom od nas Bogom dan da nema vremena ili jedna osoba koja ste vi zauzeti, jedna osoba, dve osobe koje će primati te ljude sa kodne odgovarati njihova pitanja kako god. Ali predsednik opštine pre mora da nađe vreme jedno mesečno prime građane ceo dan. Ništa važnije od toga nema. Koji važniji posao toga ima bilo koji predsednik opštine? Nego te ljude na terenu da sastoše i da razgovara sa njim. Nemojte da bilo koji čovjek dođe u Beograd, kakav god daje, i da kaže tamo su me odbili, ja ne mogu da dođem, a ima takvih, verujte mi, koliko god hoće. Spisak takvih ljudi ću drugi put da pripremim, imena, prezimena i brojeve telefona, koji su dolazili s to svojim izlogom i kažu, meni taj predsednik opštine će nikada prijeti. Nema vremena da ne prijeti. E pa druže, šta to radi, ako nemaš vremena daje ostavku da je nekim drugom da radi. Tim ljudima znači da porazgovaraju s ovim predsednik opštine zbog su glasali na izboru, zbog su izabrali. Da na najtežem, u najtežem trenutku za naš narod, na teritoriji gde smo najugroženiji u svojoj istoriji, e tu ljudi hoće da vide da radite za njih iskreno, da imate vremena za njih, jer za druge stvari tamo ne treba da imate. Za te ljude morate, svaku kuću da obiđete, sa svakim da razgovarate i ogromna većina ljudi to radi, ali ima onih koji nalaze pametnije posle za sebe nego da razgovaraju s građanima. I to je tako 100%. Ne bi došlo neko s Kosova i Metohije ovde u Beograd da razgovara sa bilo kim od nas, da ga je tamo neko primi. Pa neko ga primi 100%. Jer opstanak svake porodice tamo znači opstanak Srbije na Kosova i Metohije, opstanak našeg naroda. A to je glavni cilj. Ako našeg naroda nema, nema ni Kosova u Srbiji. Zemlja na kojoj nema građana te zemlje koje hoće da to bude i ostane njihova zemlja, to ne može da bude onda zemlja te države. Kakva je teritorija tako da nemate svoje stanovništvo? I predsednik Republike sve što činimo jeste to da ne bismo izazvali situaciju. Svaka ratna situacija ili ozbiljnija bezbednosno ugrožavanje dovodi nas u taj položaj da se ljudi koji ne žele da učestvuju u sukobima ili nisu sposobni za sukobe odlaze s te teritorije, stanjuju se. Nama egzodus bilo kako srpski u budućnosti nije potrebno. Jer onda sve ono što je neko radio, sve ono što radio ne rekao da je predsednik Aleksandar Vučić, jer da nije njega, mi ne bismo danas ni mogli da govorimo o tome da je Kosovo Srbija, jer bi neki drugi to vrlo rado ili linije manjeg otpora prodali. Samo je Aleksandar Vučić danas garant ostanka Srba na Kosovo i Metohiji i njegova politika koju vodi i vi koji ste dobili poverenje naravno na Kosovo i Metohiji da to radite. I niko ne radi danas od vas, nema pravo za to njegovo poverenje i mi ovde to prokopimo. I ne samo njegovo, nego poverenje građana Srbije. Koji gledaju vas, koji gledaju svog predsednika, koji gledaju svoju državu i traže od države da bude odgovorna u svakom danu, u svakom času, u postupanju prema
kosovskim Albancima, prema njihovim predstavnicima, da znamo svaki čas šta radimo. Da znamo ako upadne Rosu šta radimo, da znamo ako prema sukobi šta radimo, da znamo kad su ovde pregovori koje su naše crvene linije pred kojih se ne ide, a nikad ne možemo da kažemo, mi nešto nećemo. Jer na to nemamo pravo. Vreme je Srbo. Vreme naše da polako ističe na drugim mestima, predsjedniče, ja sam palio, neću prekršiti previše. Pa u ovom slučaju mislim da vreme nije nešto što nave vreme na Kosovo i Metohije, da je napravići faktor mnogo sasno. Da poštujemo Poslovnik. Naravno, ali moramo da razgovaramo. Kada je u pitanju međunarodna zajednica, nemojte vi da mnogo gledate šta oni misle. Ne verujem ja da oni misle srpsku narodnost tamo previše dobro. Jer nisam čuo sa te strane su bilo šta rekli, bilo kada da zauzaju pritiske, agresiju, napade na Srbe, jer bi se rešio jedan slučaj napada na Srbe, na Kosovo i Metohiju. Jedno ubistvo bi se rešio. Rušenje spomenika na grobnicu. Napadi na Srbe, kašenje na albanskih zastava na sever. Ništa nikada nije rešeno. Prema tome, gledajmo sebe, gledamo kako možemo da opstanemo, podržujemo ponovo Aleksandra Vučića, jer je on i personifikacija, i politika, i vizija opstanka Srba i Srbije na Kosovu. Hvala. Hvala. Radimo po Poslovniku, kolega Filipoviću, zato sam rekao.